Jeste Praviš malo rođendan. Praviš tortu. Kome je rođendan? Tari je rođendan. Odlično, donesi nam tortu, hoćemo da ručkamo. Čiribu, čiriba, čiribu, čiriba, čiribu. Ma, Samo wow! se malo vratila slučajno. Sad vidiš, sad i ne vidiš. Wow. Bravo, devojke! Tara, 3, 4, pozor, sad! Ajde, prizadnje. Bravo, Tara, 8,66. Čekaj, resetujemo. Stani. Da ja. Sad, Taša. 3, 2, 1, kreni! Bravo, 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 bravo! Bravo! Isto vreme ponovo. 8. Trafiš baš tu gde je prazno. Ajde, beri taj. Bravo! Kroz tunel, beba! Ili ćemo ovako, ja da krenem, pa onda Staša, pa onda ja na svi ostavljamo, može? Ne možete u tunel svi. Nećemo, znaj. Ajde, probajte svi zajedno. Ajde, 3, 4 sad. A ja sam na radijator, gledam njih. To je ono. Bravo, mačkice. Pasito a pasito, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que sabes, ese es un